Uglavnom imamo prilike da vidimo kako manekenke postaju pevačice, ali ovoga puta u današnjoj epizodi emisije Rada predstavit ću vam dve osobe koje su po vokaciji novinari i odlučili su da pevaju. Sa mnom su Divna i Srđan. Kažete mi, dakle ova ideja da snimite pesmu? Pa ideja je potekla od gospodina Srđana i to je sve u stvari krenulo iz jednog zezanja, zato što se mi privatno jako dobro družimo i dugi niz godina se poznajemo, tako da smo rešili malo da eksperimentišemo i da proširimo taj niz delatnosti kojima se bavimo. I sama pesma je neki vid šale, je li tako? Vid šale koji je ispao na kraju ozbiljan. Mi nismo nikad planirali da se bavimo muzikom, a eto, sticam okolnosti, ja sam želeo još kad sam bio klinac, da se pojavim nekom festivalu ili nešto da snimim. I pričao sam sa Divnom i mi smo prosto napravili pesmu, odnosno Goranče nam je uradio fenomenalnu melodiju i tekst i što da ne. Kad mogu svi, možemo i mi, zar ne? Naravno, hvala Bogu, svako je danas pevač. To ne znači da vi ne možete budete. Kažite mi, šta dalje, hoćete neki festival, možda još neka pesma? Festival za sada ne, definitivno. Mislimo da su ipak malo deplasirani kod nas. Čast izuzecima, mada ih je malo u okruženju, ali nećemo kakvi festivali, idemo na promociju singla pa ćemo posle vidjeti. Ako se narodu dopadne, zašto da ne? Možda još neki duet sa još nekim kolegom novinarom? Pa sa kolegom novinarom ne znamo, mislimo da smo dovoljni sami sebi, Srđan je prilično ambiciozan, tako da me ne bi čudilo da sledeći korak bude duet sa nekim pravim pevačem. Dobro, a dok ne snimite sledeći duet, mi gledamo i slušamo vaš prvi koji se zove Ljubav s naslovne strane, je li tako? Super, gledamo premijer. Pare, slava, ludilo, to bi me uzbudilo. Naslovna strana svakog dana, u mom srcu ljubav bi probudilo. Ovo mi smiča, ceo grad, sama tema danas. I kao ludak zovem te, a za mene u gubi. Mislio sam da je ona prava, razum mi pomutila, sad me od nje samo boli glava. I skroz me upropastila, oko prsta me je vrtela, zbog nje pamet sam izgubio.